Nervni slom uživo. Obezbeđenje je odvelo Taru Simovu zatvor nakon što je sinoć u zadruzi napravila haos sa Markom Janjuševićem Janjušem. Njih dvoje su se pljuvali, psovali i gurali jer je Janjuš stao na stranu Maje Marinković dok su se Tara i Maja svađale, a onda je obezbeđenje sprovelo Simovu do zatvora gde je ona nastavila da pravi lom. Ona je lomila prozore, bacala i gurala sve pred sobom, lomila kamere, a obezbeđenje je jedva uspelo da je zadrži. Celu ovu dramatičnu situaciju i ponašanje Tare Simov u improvizovanom zatvoru luksuznog imanja Zadruge 3 možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.